Poštovani slušalci, dobrodošli u današnju emisiju, odnosno u novo izdanje emisije Trijenologija. Posle duže pauze obrađujemo aktualnu temu o koronavirusu, poznatijem i kao COVID-19. U skladu sa situacijom i okolnostima, dakle vanrednog stanja, ova emisija će ići u audio formatu. Večeras, dakle, moja malenkost Nikola Pavlović, Nemanja Rajak i Nebojša Kovačević razgovaramo o ovoj temi. Pokušat ćemo da sagledamo problematiku iz više uglova, pokušat ćemo da vidimo šta to korona znači za naše društvo i kako nam se predstavlja u našoj javnosti, kako se prema njoj odnosimo i kako gledamo na celu ovu situaciju koja nas je snašla. Takođe, pokušat ćemo da sagledamo i širi društveni okvir, da vidimo kako korona utiče na svetsko globalno društvo, na ekonomiju, a i kako utiče na to da se dovode u pitanje neke dogme koje se tiču globalizacije, globalizma, slobodnog tržišta, kapitala. Sada se takve stvari i takve tendencije koje su doskoro bile neupitne dovode u pitanje. Dakle, pokušat ćemo da damo odgovor i da uočimo kako korona ogoljava, dakle, neke narative koji su bili dominantni evo do same pojave virusa, a koji su u toku ovog zemljotresa sa koronom COVID-19 dovedena u pitanje. I ajde sada predlažem da kažemo neku reč o situaciji u Srbiji, kako se sve ona manifestuje i šta možemo da saznamo ili ne saznamo iz medija, šta nas uče mediji, šta nas uče društvene mreže, šta nas uči vlast u ovoj situaciji. Evo da počnemo, recimo da Nemanja kaže kako on sagledava ovu situaciju u našoj zemlji, kako mu se čini sva ova priča i u kom smeru vodi. Ja Nemanja, izvoli. E, hvala ti. Pa ne znaš ako... Ajde, probat ću malo, prvo da uzmem širu priču, čisto se spustim u Srbiju. Ono što smo pričali, prema smo i počeli ovo da snimamo, jeste ti kad pogledaš uopšte kad pogledaš statistiku korone, odnosno i ranijih virusa, ali sada se zadržimo na koroni, što je onaj hrvatski naučnik, molekularni biolog Igor Štagar, izračuno jeste u suštini, ako pogledaš koliko ima zaraženih, na primjer u Kini, to je nekih tako, 80.000, i kad uzmeš taj grad Wuhan, koji ima nekih 11 miliona stanovnika, kad podeliš, če to je 0,008 ljudi je uopšte zaraženo, a smrtnost je još manja, daleko manja. Tako da mislim da ova cijela priča je jedna velika predstava i to posebno vidim po ovim našim epidemiolozima. Naprimer, našao sam vest na Novoj srpskoj političkoj misli, Predrag Kon, 12. mart, četvrtak, zatvaranje škola bi bio pucanje u prazno. Predrag Kon, opet, 14. mart, hitno zatvoriti sve škole do kraja školske godine. Mislim da je tu, da tu stoji neki ozbiljan trik iza toga i da su suštini naša vlast je već u ovog celog cirkusa oko korone
razumela da ne postoji neka velika pretnja za naše društvo i da nekako su odlučili da igraju kako treba da igraju, odnosno da se prilagode ovoj globalnoj predstavi i sad tako igraju, odnosno služe se represivnim merama i mislim da što su mere represivnije, u stvari opasnost od virusa je manja na neki čudan način, odnosno ne da ga oni sad tim represivnim merama zaustavljaju, nego da ga bukvalno igraju tako da deluje kao da se oni bore protiv, ne znam, nija crne kugije, da leševi padaju na ulicu, da se umiremo, u stvari oni pravi jednu veliku predstavu koja će se završiti naravno pobjedom režima, velikom pobjedom režima koja će biti slavljena i mislim da je tu ceo trik ili ti kvaka što bi rekli. Tako da to je moj neki pogled, ajde ba za početak o Srbiji i koroni. Da, meni je odmah bilo taj nagli prelaz u ponašanju od one prve konferencije za medije kada je bilo u vezi sa koronom, pa Nestorović je dao neku šalu što je, kažem, u duhu našeg naroda i tako, onda su se tu smeli i cerekali iza Vučić i ostali lekari i zapravo mislim da je to bio bila jedina iskrena konferencija za medije gdje su zaista pričali ono što i misle, ali da su onda u međuvremenu dobili naređenje sa više instance, pošto mi znamo da smo po mnogim pokazateljima, ajde da se blaže izrazim, ali država ograničenog suvereniteta ili polukolonija, pa tako i nemamo sve mogućnosti da mi odlučujemo kako ćemo da se odnosimo prema bilo čemu što se u svetu i kod nas događa, pa tako ni prema virusu i pandemiji. Dakle, ako je od viših instanci proglašena pandemija u Evropi, onda je njihovom smehu mora da dođe kraj, morali su, hteli ne hteli, da se upuste jednu situaciju koja će da zapravo bude, kao što i Nemanja rekao, sa jedne strane povećanje represije, a istovremeno s druge strane sve veća doza patetike i širenja straha od korone. I interesantno je baš da se sugerisalo i da se pričalo kako društvene mreže šire lažne vesti, kako se širi strah, kako se širi panika, kako je to kažnjivo. A sad dolazimo u jednu situaciju da zapravo najveći paniku i najveći strah širi upravo vlast i na čelu sa glavnotokovskim medijima. Šta ti kažeš, Nebojša, o celoj ovoj situaciji u našoj zemlji? Prosto stvari ste vi već pomenuli, tako da glavno pitanje je sledeće. Ako statistički podaci pokazuju brojke koje su maltene zanemarljive, kako tolika medijska pompa može da nastane svega toga? To je glavno pitanje. Dakle, zašto se toliko medijski forsira ova cela priča? Mm-hmm. Ja sam u vezi toga baš hipotetički pokušao da zamislim, daj mi vama primer, kako bi izgledala cijela situacija da ništa od ovoga uopšte nije proteklo u medijima, ni u jednim, ni u pisanim, ni u internet medijskom formatu, nigde, znači da se uopšte o koroni nije pričalo. Možda zamisliti situaciju, kako bi to izgledalo? Pa verujem da bi se penzioneri manje otimali i ostali ljudi manje bi se otimali o brašnu i toalet papira. Nešto sam baš razmišljao, pokušajte promotati, ne znam, 5 godina, ne znam, unazad, na primjer, 2015. godinu, zamislite hipotetički još jednu situaciju da je sličan virus bio, na primjer, u našoj državi da se za njega nije znao. Na primjer, neki 2015. lupam, desio se neki virus koji nije bio ošto objavljen u javnosti, da je bio sezonski tipa, ne znam, od juna mesa do septembra. Bilo je, ne znam, obolelih 900, izlečeno je 885, simptomi su bili ti, i to je neko gurno pod fasciklu i ćao. Ma svakako, mi smo imali viruse, nema tu što kaže, čak i ne moramo da se služimo hipotetičkim primjerima, zato što smo imali svinjski grip i ptičji grip i kakve sve već gripove smo imali i sve to prošlo onako kao sezonski grip, jel? Koji inače mnogo više života odnese svake godine nego što je korona odnela u mnogim zemljama. Tako da... Pominjamo druge bolesti koje su na dnevnom nivou, od raka do leukemije, do koliko tu stradalih ima, po tome se čuti. Tako je. Prosto da nas ne shvatite gledalci, da se mi sad sprdamo s ovim. Svaka bolest ima svoje ozbiljne instancije. Nije da se mi šalimo s ovim, da smatramo da je beznačajno, ali opet smatramo da je preterano u medijskoj... Da, pa ja gledam, To je prosto nešto što nije normalno. Mislim, toliko paniku dizati, toliko gumatanje,
tolika nesrazmernost u reagovanju od konferencije za štab u kojoj ste se smejali, govorili kako ćete s to rakijom sve rešiti, do premaganja juče preki što smo slušali u konferenciji, ono, bože sačuvaj sat vremena slušati. Na što liči? Da, to je... To samo uzmite RTS, na primjer, ono, nećemo govoriti o bilo kom drugom mediju, znači on u prilike 4-5 sati materijala dnevno samo ko oni priča, u jutarnjem dnevniku, podnevnom, uveče, pa posle konferencije, posle dnevnika, pa to sati i sati samo tome. Zar postoji išta važnije na ovom svetu osim tog virusa? Znači to prosto toliko je nadovano kao da, ne znam, kao da je kuga koja uništava države, sve živo, mislim. Da. Zašto toliko, to je kralo pitanje, zašto je toliko to prenadovano i zašto su njihove mere dosta oprečne i vrlo konfuzne. Ima tu još jedna zanimljiva stavka. Ono smo Nikola i ja pričali, jeste to da što smo videli Vesića da patrolera među penzionerima, pa tu je i Palma, pa tu je i Vučić, pa se političari nešto brinu o njima, pa se slikaju s njima. Da li mi stvarno mislimo da je taj virus, da je on zaista tako opasan i tako prelazi sa čoveka na čoveka? Da li bi ti političari tako olako bez maske stajali sa običnim ljudima? Da, evo recimo sinoć Vučić dočeka i Kineze tamo, i to baš posle proglašenja oštrih mera, dočeka tamo i Kineze na, i sa masom drugih tamo ljudi na aerodromu koji su bili, bez ikakve maske. Svi nose maske, ali on ne nosi, izgleda da korona neće na predsednika. Baš kad smo spomenuli te konferencije za medije, te predstave, znači baš je simptomatična bila ona pre neko veče sa Anom Brnabić. Dakle, ono je za podnošljivost teška, ono, znači tom ko podnese do pogleda do kraja, znači da, ono, je počeo da glumi Vučić, znači da ga imitira, znači sad ona se nešto breca na medije, ona. Da. I ustaje, znači ja gledam ono, a toliko ne stoji, toliko grotesno i smiješno izgleda da je to strašno. Pa zato imaju obzira, znači imalo, znači daj te konferencije koje moraš da držiš sa opšte 5 minuta i čao, a ne sad premena slušamo Vergileve ode, znači ono je... Ja gledam kada je najavljivala, odnosno kada je se desio slučaj sa prvim preminulim u Srbiji od korone, dakle to je opet da kažem, jeste tragedija kada se jedan ljudski život ugasi, jeste tragedija za tu porodicu i svakako, naravno da to razumem. S druge strane, ne kaže se, odnosno kaže se, ali tek onako ispod žita, da je taj čovjek imao čitavu lepezu drugih bolesti, dakle, i da je bio stariji i tako. Imali smo, evo, i danas, čini mi se da je to danas bilo, kad ovo snimamo, starica je preminula od korone kao druga žrtva, ali se u mnogim medijima kaže da je žena danas neka preminula od korone i tek se tamo kasnije kaže da je u pitanju zapravo starica od 92 godine. Mislim, ljudi u tim godinama imaju izuzetno osetljiv imuni sistem, slab, dakle imuni sistem i izuzetno su podložni bilo kakvoj zarazi, mislim od ujeda, komaraca pa do sezonskog gripa i tako dalje. Da ne pričam o nekim jačim bolestima. Tako da je ono, pitanje vremena čemu može da podlegne osoba takve starosne dobi. Ali gledam, kažem, ovu Brnabićku kako se tako onako izjavljuje pompezno sa sve knedlom u grlu, saučešće i sa kompletnim državnim vrhom i tako. I razmišljam, pa eto, dok je ona pričala tog dana je umrlo, evo ako ćemo, ja sam baš malo se i bavio tom statistikom i računao nešto, baš tog dana je prosječno umrlo 54 ljudi od kancera, od raka. I sad, da li će Brnabićka njima da izjavi saučešće? Jer bi trebala, ako je već krenula da izjavljuje saučešće, onda treba svima koji su tog dana preminuli da izjavi saučešće. Zašto bi bila diskriminacija među ljudima? Onda, tog dana je isto tako umrlo 140, prosečno 142 ljudi koji su umrli od kardiovaskularnih bolesti. Pa onda imamo stotine drugih koji su tog dana umrli što od drugih bolesti, što su poginuli u nesrećnim slučajevima. I sad baš se postaje pitanje čemu onda tolika pompa, galama, širenje straha i glumatanje ako nema namjera onda svima da izjavi saučešće, već pravi diskriminaciju. Da. Sa druge strane,
ovo što smo spomenuli, dakle, ti glavnotokovski mediji poplavu sadržaja imaju samo jednoj temi. Evo, da odemo na portal od RTS-a do N1, svi imaju samo koronu, 99% slučajeva. Ili vesti koje su direktno, indirektno vezane za pojavu COVID-19. Znači, imamo osjećaj da se stvara da smo mi pred apokalipsom. Dakle, da se situacija meri u minutima do kraja postojanja ovog sveta i našeg društva i globalnog društva. A s druge strane, se kaže da se na društvenim mrežama širi strah, širi panika i tako dalje, vodi se rat protiv društvenih mreža kao širi... Pa nema većeg straha i nema većeg širenja panike i histerije od glavnotokovskih medija. Dakle, ajde još malo da kažem da se pozabavimo ovim brojevima. Kaže da... Znači, do današnjeg dana imamo negde oko 14.000 preminulih od korone u svetu. A znamo da je to u svetskoj razmeri šta? Zanemarljiva cifra. Dakle, primjera radi, 1% svetskog stanovništva je oko 75 miliona ljudi. Znači, a koliko je onda 14.000 ljudi? Dakle, da, 0,01%. Da, da. Ajde da se sad sa druge strane setimo najgorih pandemija u istoriji sveta koje su ubile stotine miliona ljudi. Znači, stotine miliona ljudi. Dakle, to su pandemije od crne smrti, variole vere koja je kod nas, da kažem... Španska groznica, tuberkuloza, HIV, znači to su bolesti i pandemije koje su odnele milione života. A jedna korona koja je po stopi smrtnosti na nivou jednog sezonskog gripa danas se uzdiže na nivo apokalipse. Dakle, ja kažem da zaista postoji ozbiljna pandemija u svetu, ali to nije pandemija gripa i pandemija virusa, nego pandemija straha i panike. Upravo to. Tako da, i interesantno da, ja kažem, imamo i u Evropi par zemalja koje drugačije reaguju. Nisu svi progutali taj mamac i tu naredbu koja se plasira, već evo imamo recimo situaciju u Belorusiji sa Aleksandrom Lukašenkom, koji uopšte odbija da učestvuje u celoj toj fami i najjednostavnije kaže da traktor leči koronu, a ne psihoza. Znači, uzmite, radite, zaboravite na ovu strah, paniku i histeriju i proći ćete kao sa sezonskim gripom. Mislim, tako da, eto, pratit ćemo situaciju pa ćemo vidjeti. Ali, ajde sad kad smo već prešli na taj neki evropski nivo na situaciju u svetu, da samo kažemo, dakle, kada se radi o Italiji, gde imamo našeg predsjednika koji u stilu Desanke Maksimović, koja recituje streljanje đaku u Kragujevcu, kaže: Italija je u jednom danu izgubila 800 života. Hoćete da takva situacija bude sutra kod nas? Naravno, svaki ljudski život je dragocen, ali ajmo malo da to racionalizujemo neke stvari. Što se tiče tolike stope smrtnosti, ona dolazi s jedne strane baš zato što je Italija prosječno zemlja sa najstarijim stanovništvom u Evropskoj uniji. Sa druge strane, postoji i nešto što se zove metodologija i nešto što mi znamo da postoji, ali obično čovjek nema uopšte obavezu da zna da to postoji. I metodologija računanja stope zaraženih od virusa, pa samim tim postoje i stope smrtnosti koje proizilaze iz toga, je različito od zemlje do zemlje. Dakle, mi imamo sad ovde računanje, recimo u Srbiji, onih koji imaju najozbiljnije simptome, a sa druge strane, pa ih onda testiramo, znači oni su čak i u medijima se to kaže, da mi zvanično imamo, ne znam, 180 i nešto, ili 200, evo možda sad 200 zaraženih zvanično, a
nezvanično da je to 10 puta više, znači oko 2000. Da, to zna koliko je to. Da. Tako da se metodologija računanja stopa zaraženih razlikuje, znači i Nemačka ima različitu metodologiju, i Italija, i mi, i tako. Tako da ti brojevi koji se u medijima, a jasno se vidi da je to manipulacija, naglašavanje koliko je ljudi preminulo, dok se onaj broj koliko se ljudi izlečilo, onako redovnim glasom kaže, a naglašava se onaj broj koliko ljudi preminulo. Dakle, to je više nego očigledno kako se fingira situacija. Pa treba razmisliti malo o merama, da možda pogledajmo i to, kako koja država primenjuje određene mere. Možda se uporedi da se vidi koliko je sličnosti, znači i razlike. U propagandi smo videli da maltene i like jedno te isto se vergla na nekom svjetskom nivou, da se ta panika diže skoro svuda u svetu. E sad, kako država isto reaguje, to bi bilo zanimljivo pogledati. Koje su mere i kakve. Da, pa je. Uporedi tu sličnost, znači u svakog u medijskom nekom sadržaju tu se sličnost apsolutno vidi, a sad i u merama otprilike isto može da se uoči da je... Ja sam se recimo pre emisije čuo sa prijateljem iz Francuske koji mi je rekao da su oni uveli slične mere kao i kod nas, međutim razlikuju se o tome što javni prevoz nisu ukinuli. Dakle, javni prevoz sa smanjenim kapacitetom još uvijek postoji jer znaju šta bi se desilo da mnogi ljudi nemaju automobil, a da mnogi zavise od prevoza, što išli kod lekara, što išli u nabavku hrane i tako dalje, do apoteke, da mnogi ključno zavise upravo od tog prevoza. I da je mnogo veća šteta ukinuti prevoz, dakle, nego ograničiti prevoz pa da se u tom prevozu nađe više ljudi i tako dalje. Dakle, tako da su oni, recimo, eto, što se tiče tih mera, to sam baš, eto, tu si informaciju dobio neposredno pre početka emisije. Šta kažeš ti, Nemanja, o situaciji u Evropi i svetu što se tiče korone? Pa ne znam, što sam rekao i kod nas, mere što su represivnije, to neko vlade shvataju da je opasnost manja. I što si rekao za Italiju, da, to je tačno, u Italiji u stvari ona ima katastrofu, ali ta katastrofa nije korona, nego je to demografska katastrofa, pošto to oni imaju broj stanovnika, najveći broj stanovnika starijih od 80 godina i baš ti ljudi su ti ljudi koji umiru. A i realno poznate Italijani, mislim da trebamo uzeti u obzir Španiju i Italiju kao dva žarišta u Evropi, trebamo uzeti malo u obzir i etnopsihologiju naroda. Mm-hmm. Mislim da oni, posebno Italijani i Španci, su dosta imaju tog bliskog kontakta jednog sa drugim, ulaze onaj lični prostor i prenose taj virus, tako da treba uzeti to kada se razmatra o prenošenju virusa, kako koji narod ima interakciju svakodnevnu u gradu. Ti kad pogledaš, ne znam, i Milano, tamo i dalje ne nose maske i tamo i dalje normalno funkcionuje. Mislim, ok, jeste sad zatvoren grad, ali bukvalno pre par dana ti si vidio ljude stoje, pričaju, dok još javni prevoz funkcionisu, oni su normalno gurali se, sreli po kafićima i mislim da je to isto jedan važan moment koji treba uzeti obzir, jeste etnopsihologija samog naroda i kako će on uticati na virus, na prenošenje, to je taj lični kontakt, lični prostor. Naprimjer, mislim da na severu ljudi su dosta i distancirani jedni od drugih, pa samim tim i taj virus ne može tako lako da se prenosi. A ovdje su nekako svi nabijeni u konstantnoj interakciji, na trgovima, meša se stanovništvo, samim tim taj virus i uspeva da se proširi. I ono što i zato vidimo da ogroman broj ljudi, mislim ogroman broj u odnosu na druge zemlje, je zaraženo Italiji i Španiji, da svaki dan po 5-6 hiljada novih slučajeva, opet mali broj tih ljudi će i umreti, uglavnom će umreti oni stariji, ali mislim da to treba uzeti u obzir kada se govori o samoj situaciji. Naprimjer, o tome nisam čuo da neko govorio, nego da nekako sve nastavljaju isti koš, da kao da je svaka država ista i da svaka država ponaša isto i da smo svi isti, u stvari to naravno nije tačno. Da. Sve što je razmišljao kod tih mjera, možda, pazite, baš ono kad malo dublje sagledaš situaciju, da napraviš distinkciju između rigorozne mere i ozbiljne mere. Tako da, pazi, ako je nešto rigorozno, ne mora znači da je ozbiljno. Mm-hmm. Samo pogledajte našu situaciju u našoj državi, da imate prvo meru gde ste se smejali, pa ste onda uveli vanredno stanje, pa vanredni čas od 8 uveče, pa ajde neće sad od 8, nego od 5,
pa ne znam, ograničenje na 50 osoba, pa ajde nećemo 50, pa ćemo, ne znam, 2, 3, 5, koliko su rekli, pa ajde sad ćemo da ograničimo javni saobraćaj, a ovaj obični su privatni koji kao ne smetali šta, tako neko mi deluje neozbiljno, čas ćemo ovo, čas ono, čas ovo, kao da ne znaju, kao guske u magli, prosto mi deluje neozbiljno to, znači ako imaš bilo kakav problem od, ne znam, lomljenja čaše, ono, u, ne znam, staklarskoj radnji, znači ti imaš ozbiljan pristup stvari, znači odmah sagledaš problem i ideš da reaguješ, a ne ovo, ti sad gledaš u problem, pa sad će ovo, pa sad ovo, pa ajde neće ovo, pa znaš, bukvalno mi deluje kao da su zbunjeni, kao da oni sami ne znaju šta rade, prosto, i postavlja se pitanje da li je to plod nekog njihovog neznanja i nestručnosti, prosto da su oni kao guske u magli ispravili cijelu ovoj situaciji, ili da prosto možda sa nekih viših distanci se to diktira, da čak i nije do njih. Da. Ne znam. A ispade smešni sa ovim merama tipa za kućne ljubimce, ko hoće da ih prošeta, pa sad za njega više ne važi policijski čas, on može, pa onda ne može, pa mislim, to sad deluje kao opšta sprdačina. Prosto mi je smiješno, znači prvo si uveo u 8 uveče, pa sad spuštaš u 5, čekaj, koja je razlika? 3 sata, znači sad u 4 sata mi virus može sve, a u 5 ne može, ili kako, obrnuto. Mislim, ajde dogovorite se šta ste odlučili, prosto mi deluje to neozbiljno. Da li uopšte znaju šta rade, mislim, stvarno, koliko god oni izgledali teatralno i strogo na televiziji, na trenu kad se zamisliš, to uopšte nije ozbiljna stvar. Da, što ti kažeš? Znači, ti uvodiš mene nekim rigorozni, plašiš narod, teraš ih u kuću u 5 uveča, nemaš ni maske u apoteci. Pa ajde, stavi prst na čelo malo, znači prvo obezbedi ostale stvari, pa tek onda ti uvedi vatreno stanje i sve ostale tričarije. Sad, da li je to njih prosto, da li je to neki njihov fetišizam na, ne znam, silovanje naroda, ono, i medijski i fizički što se tiče prisile, ili je to prosto van njihove moći, da li se diktira s neke više instancije, ne znam, kad pogledam te njihove medijske, medijska ta njihova obraćanja, meni je to toliko smešno, se odmah sjetim onog čujenog filma sa Slavkom Štimicom, kako se zove, ono, Salaš u malom noćnom ritu, znate. Da. I prva stvar koja mi padne na pamet, to je, ako se sjećate, ono, onaj dobošar koji izveštava vesti okupacione vlade. Dakle, on se okupi na centru i udara onom dobošom i po narodbi. Daje se na znanje. Daje se na znanje da se uradi to i to. E sad, meni ono padne na pamet, zašto naši političari u toj nekoj sitnoj instanci ne budu pošteni, na konferenciji za štampu gospodin predsjednik kaže, poštovani građani Srbije, po nalogu okupacione vlasti, daje se da se izvrši vanredno stanje. Hvala, lepo, doviđenja. A ne da mi ti sad glumiš tu neku silu, ti uvodiš, ti ovo, ti ona, pitanje da ti uopšte imaš te konce rukama. Znači, zašto glumatati, zašto ne biti bar iskren u tom nekom smislu, da kako god je tebi stalo do vlasti, bar u trenucima kao što je ovaj, da budeš ozbiljan, znači. Da. Bar, nemoj da glumataš da, znaš. Da, interesantna je recimo situacija kada, evo sad govorimo o obraćanju vlasti javnosti, kada se saopštavaju vesti, kada su te konferencije za štampu, a tiču se novih situacija i novih mera oko COVID-19, u borbi protiv COVID-19. Evo, nedavno je bila situacija gde recimo Putin u Rusiji imao konferenciju za štampu, izašao i održao možda najkraću konferenciju za štampu, u roku od par minuta je rekao dve rečenice, rekao je da, otprilike da parafraziram, da se uvode nove mere, da onaj ko ne poštuje mere karantina može da zaglavi ili zaglaviće par godina u zatvoru. I to je to. Izašao je i rekao šta je imao. Tako da u tom smislu mislim da treba, ne treba ići na tu patetiku, ne treba ići na tu histeriju, na glumljenje te neke lažne samilosti, na izigravanje neke solidarnosti. Jednostavno, ako mora nešto se uradi, mislim, nema problem, bar ja nemam problem sa oštrim merama, sa autoritetom i tako dalje. Već je problem u načinu kako ti nešto saopštavaš. Dakle, zašto cela predstava i tako dalje. Tako da mislim da, eto, to što si rekao, zašto, i evo i ja sad pitam, zašto se izvodi sve to. Ja mislim da zapravo, kada je krenula ova igranka sa koronavirusom i kada su oni na prvoj konferenciji onako nonšalantno izašli, šalili se i tako, da su tad bili iskreni, a onda su dobili sa viših instanci uputstva šta treba da rade. E sad, pošto su, izborna godina je u Srbiji u toku, izbori su pomereni zbog ove situacije,
E sad, ja mislim da je tu Vučić napravio kompromis. Aha, dobro, bit će ove mere, igraćemo ovu igru, ali s druge strane, zašto ja ne bi ovu celu situaciju iskoristio da poentiram što se tiče izbora? Da krenem u izbornu kampanju kroz borbu sa koronavirusom. Posebno što smo, jel, što se pokazuje iz dana u dan da ovaj virus nije toliko smrtonosan i nije toliko opasan kao što se predstavlja, pa zašto ja ne bi se upustio u borbu protiv neprijatelja koga ću sigurno da pobedim i čiju ću pobedu gromovlasno da objavim i na taj način da poentiram, uđem u kampanju. I Nemanja što je spomenuo, dakle tu je i Vesić, tu je i Palma koji iznajmljuje taksiste, taksije penzionerima koje voze po gradu, od prodavnice do prodavnice, dele pomoć i tako, i po Beogradu isto tako Vesić. Dakle, kampanja je u toku. Ovo i jako lično jedan vid kampanje i verujem da je poenta u tome da se posle ove situacije direktno ide na izbore. Dakle, direktno ide na izbore i da se tu jednostavno zaokruži cela ova priča i da se kruniše. Jel? Da, svakako korona je kampanja. Kampanja, da. Kampanju i to je to. Da. Ide se u kampanju, sad samo drugačiji način, ali mislim da sigurno korona je deo kampanje i te neke predstave za ljude koji su i popili priču, mislim, sa onim hashtagovima ostani kod kuće, ovo, ono, to je popijena priča i mislim da će sigurno dati velike rezultate. Da, da. Za reži, naravno. A ovako u stvarnosti? Da, da. U stvarnosti ništa, stvarnost, pa većina ljudi ne živi u stvarnosti, tako da svi živimo tu u neku klovnovsku predstavu i to je to. Imamo klovna i sad svi igramo zajedno sa njim, mislim, svi. Većina ljudi, jel, da, hteli, ne hteli, ono, u kući si igra, i to je to. Igraš, da, igraš, moraš da igraš, inače ti policija. Da, naučiti, što kaže, i mi štapiš Angarepa, da. Samo postavio pitanje šta će biti posle svega ovoga, mislim, jasno je, on će verovatno na izborima triumfovati gromoglasno, a šta će se dogoditi sa ekonomskim posljedicama, sa raznim ljudima koji su ostali bez posla, to treba se pomenuti isto. Jeste, imaš sad veliki procenat ljudi dobio otkaz u ovom trenutku, dakle, privatnici su bez ikakvog obzira i milosti, dosta ljudi poslali kući, to je nema šta, znači smanjuje se prosto potreba za radnom snagom za svim ovim situacijama, ovim oskudice, što bi se reklo, dakle, imamo, znači, meru koju vi smanjujete, pravite jedan ekonomski obruč i stisak, a onda kad ljudi dobiju otkaz, vi se pravite toše, jel, baš vas briga. Znači, ako je dosta ljudi u ovoj vanrednoj situaciji koji ste uveli dobili otkaze, onda se isprsite pa kao država ponudite neku materijalnu pomoć ili tako nešto. Dakle, to je neki vid mere. Da, nešto je kao... Da pritiskate sve živo, ljudi dobiju otkaze, ne znaju šta će od posla, od neimaštine, besparice i vi sklonite sa strane. Dakle, šta ćemo s tim da radimo? Znači, to se postavlja pitanje. Znači, šta posla ovoga? Svaki dan duže. Znači, proći, mislim, sad naravno bit će tragedije, ko živ, ko mrtav, bit će vjerovatno i više preminulih i svega, ali kad se ovo završi, kakve će ekonomske posljedice biti? Društvene, svake druge. Da. Pa ovo sigurno ima sa te ekonomske strane da napravi veliku štetu, ali s druge strane, da budem ja malo ironičan, što se tiče ekonomije, mi ne moramo da brinemo, jer mi nemamo našu ekonomiju. Drugi se staraju da kako će nama da budu, pa ne, ali šta da propane, mi smo ekonomska ruina. Tako da sa druge strane, eto tu ovi što propadaju i koji su već krenuli da zatvaraju svoje radnje i da propadaju jednostavno, su ta mikropreduzeća, preduzetnici, ljudi koji žive samo neki porodični posao vode i koji zavise bukvalno dan za komad, dakle svakog dana moraju da imaju neki prihod da bi mogli da servisiraju što kredite, što dnevne troškove tog dana, što sa sopstvenu egzistenciju, tako da tu već se stavljaju katanci na vrata s jedne strane, s druge strane imamo ove domaće tajkune koje imaju dovoljno love, jel? Pa evo ovakvi udari im onako neće mnogo naškoditi, još će biti bolje da malo odmore. Sa tog nekog trećeg aspekta imamo te takozvane strane investitore, za koje verujem da neće da štete, jer verujem da imaju dobre ugovore sa vlašću i verujem da će svaka šteta koju su oni pretrpeli za vreme
COVID-19 da im se nadoknadi od naših poreza. Tako da verujem da će i oni da budu nahranjeni što se toga tiče. Ali da, običan čovek će se zaista da postrada i možda skoči stopa samoubistava posle ovih ili uzna verovatno i možda i te možda bude potrebe da se uvedu nove investicije, ali i nove investicije u narodne kuhinje, da bi oni koji su ostali bez posla u celoj ovoj šaradi mogli uopšte makar tanjer čorbe da imaju. Tako da ne verujem da ćemo posle ovoga da izađemo čitavini malo što se tiče eto, makar egzistencije tog običnog čoveka. Ali, pitanje je koliko će ovo trajati i onda ćemo vidjeti posledice. E sad samo, a mada mislim da se sad već priprema izlazak iz korone, već najavljuju neke kao novo otkrivene lekove, dolazi i tako dalje, tako da mislim da već sad se stvara neka priča, ali nikom ne ide u korist da baš ovo potraje previše. I mislim da im je cilj da stvore sebi prostor da izađu, ali da izađu kao pobednici. Sve da ekonomski posledice će biti strašne, ne samo ovde u Srbiji za običnog čoveka, mislim da ogroman broj firmi će bankrotirati, evo na primjer uzmemo Japan. Japan je sad u teškoj situaciji, zato što su organizovali olimpijadu, treba ove godine, postoji ogromna šansa da će otkazati, a ako ne otkažu, svakako će ogroman broj firmi propasti, jer posjećenost će biti minimalna, mislim da velika većina što je možda planirala da ide na olimpijadu neće otići, jer ne žele da rizikuju, jer uteran im je strah od korone, tako da se ni ne isplati da održavaju olimpijadu, jer su ogromnu količinu novca uložili to. Sad, da li će otkazati, za kad, kako? I tu postoje, na primjer, veliki problem, jer ogroman broj ljudi je uložio velike pare za olimpijadu da se održi i da vrate to nazad i naroda nešto zarade. Tako da možemo gledamo, u stvari, prisutvovat ćemo jednoj globalnoj promeni, kako i ekonomije, tako i kraju jednog poretka koji je već 30-40 godina vlada. Tako da mislim da na neki način korona označava kraj globalizma kakvog ga mi poznajemo. Da, da. Mislim da će biti oštri posle ovoga ili... Da, mislim da da. Sa jedne strane, eto kad smo se sad dotakli globalnog aspekta i globalne ekonomije i globalizmu uopšte, eto da postoje više teorije kako je sve ovo počelo sa virusom, kako je krenula ova korona. Neke od teorija su to da je zapravo u toku hibridni rat koji se vodi između najvećih ekonomija sveta, odnosno Sjedinjenih Američkih Država i Kine, i da se zapravo ta pojava korone u Wuhanu javila kao posledica gostovanja onih marinaca, mislim, čini mi se da ih je bilo oko 300 marinaca koji su na nekim sportskim igrama prisustvovali, bili tamo u Wuhanu i da su onda se ispostavilo zapravo da su bili zaraženi koronom. Sa druge strane, postoje još neki izvori koji kažu da se virus drugačije raširio u Kini. Radi se zapravo o događaju 201 u Njujorku, koji se odigrao 18. oktobra 2019. godine, gde je baš tu bila vežba za postupanje u slučaju svetske pandemije u izbijanju smrtonosnog virusa. I to se baš radilo o koronavirusu. I ta slučajnost se dogodila baš mesec dana pre izbijanje zaraze u Wuhanu. A događaj sam, kako se zove taj projekat, događaj 201, sponzorisali su baš fondacija Billa Gatesa, Svetski ekonomski forum, CIA, Bloomberg, John Hopkins fondacija i UN. Dakle, interesantna baš koincidencija da se i taj događaj mesec dana pre toga održi, pre izbijanja zaraze u Wuhanu. To su neke stvari koje stvarno pokazuju jednostavno da se stvori biološko oružje koje će da se pusti na neprijatelja, posebno kada uzmemo u obzir da se vodi rat Titana koje je Trump započeo protiv Kine, one čuvene sankcije i tako, a koje se ispostavlja da i te kako koštaju Sjedinjene Američke Države.
Znači da nije sve onako kako su oni zamislili. Tako da ne bi se isključila ta mogućnost. Sada neko kaže, ma ne, ko će da ratuje virusima ili kako je to moguće. Ili, ajde da se setimo 19. veka. Recimo kada imamo biološki rat u toku na tlu Sjedinjenih Američkih Država, a to je slučaj kada su Amerikanci podelili Indijancima, čini mi se da je pleme Šošona, da se radi o njima, zaraženu ćebad sa malim boginjama i onda ih gotovo istrebili. Šta je to ako nije biološki rat i šta je to ako ne pokazuje tendenciju kako zapadnjaci postupaju sa svojim neprijateljima? Da, nije to uopšte najpotak. Oni nemaju uopšte skrupula i obzira koje je u pitanju njihov interes, to smo videli već sada u istoriji. Znači, da, tako da može da se ova situacija analizira iz više pravaca, pa eto da kažem da pomenemo i taj opciju biološkog rata. A tu je svakako izjava direktorke MMF-a Christine Lagarde, koja kaže baš par meseci pre pojave korone u svetu, dala izjavu između ostalog gde je rekla da stari ljudi predugo žive i da postoji rizik za globalnu ekonomiju i kaže da se nešto mora učiniti. Što je opet ovako dosta indikativno i što pokazuje dakle, kakva je win-win situacija. Dakle, s jedne strane oslobođate globalnu ekonomiju od socijalnih davanja prema starim ljudima, a sa druge strane se obračunavate sa Kinom. Tako da može i ta situacija da se spoji i ima tu više scenarija. Ali sa druge strane, opet ova korona, jer je svaki potres, bio on veštački izazvan, deluje na države, dakle suočava ih sa nekim mogućnostima i tere ih na neku akciju. I sad, šta se tu dešava? Recimo, evo, šta smo videli na planu Evrope? Svi oni koji su se u Evropi zaklinjali na bratstvo evropskih naroda, na Evropsku uniju, na ideje slobode, jednakosti, Šengena i tako dalje, svi su sad dovedeni u pitanje kada su se sve države zatvorile u svoje nacionalne granice. Dakle, gde se manifestovala sva ranjivost globalizma i manjkavost globalističke neoliberalne ideologije. Ogolila je baš do koski i pokazala da samo društva koje imaju suverene države i autoritarno vođstvo mogu da izađu na kraj sa problemima koji dolaze od ranije migrantske krize pa do ovog slučaja sa koronom, a verujem da će u skoroj budućnosti još takvih situacija na strefi, bilo ono da su posledica globalnog obračuna svetskih sila ili bilo da su prirodne nepogode ili neizazvane, mislim, posledice koje su se spontano desile. Tako da, eto, ali potresi ovakve vrste i te kako ogoljuju sve te bajke u kojima kojima nas uče i teraju nas da verujemo i pokazuju zapravo kada se sve ogoli šta je ono organsko, kakvi su zapravo međunarodni odnosi, kako je svet izgleda bez tih šarenih laži. Dakle, evo sad smo videli. Mislim da je isto jedan bitan moment, što je korona na neki način, ovako kako se pojavila, slomila taj kozmopolitski simulakrim u kojem živimo, u smislu da državljanstvo nije bitno, da nisu bitne granice, i ono što si sad i ti rekao, da kako se Evropska unija između sebe odmah zatvorila granice, ne znam, Francuska sa Švajcarskom, sa Italijom i tako dalje, da vidimo koliko je taj pojam državljanstva važan, na koji smo mi zaboravili. Naprimjer, ono što u sociologiji, što je Weber, pored analize klasa, uveo je analizu statusne grupe, odnosno staleža, a državljanstvo na neki način jeste pripadanje jednom, jedna statusna grupacija, odnosno pripadanje jednoj zajednici, naciji, koje u stvari pored nekih obaveza koje imaš prema toj naciji dobiješ određene privilegije zato što pripadaš nečemu, i da je to jako bitan pojam koji se ovde zanemaraju,
a što možemo vidimo na praktičnom primjeru, na primjer ovi ljudi što su ostali zaglavljeni, ne znam, po Francuskoj, sad ne znam, po Aziji, Indoneziji i tako dalje, da država, samo tvoja država će poslati avione da te izvuče odande i dovede nazad. A i sama tendencija vraćanja ljudi u svoje, u svoje domovine. Jeste, pa sad smo vidjeli zemlje po rep. Veliki broj. I to, to gde su svi bežali i pričali one priče ko poslednji izađe nek ugasi svetlo, gde su došli, ko ih je primio, pa samo tvoja država, tamo odakle dolaziš, i taj pojam državljanstva je jako bitan, koji smo mi zanemarali zašto smo već živimo godinama u tom simulakrum kozmopolitizma, da nam govore da granice nisu bitne, da državljanstvo nije bitno, da paseš ništa, ne znači da smo svi mi ljudi, a u stvari koliko se brzo to slomilo. Mislim, virus koji uzima 0,00007-8% života, koji, ne znam, stvarno jedan slab virus u tom nekom smislu. Nije to crna smrt, pa da 1/3 ljudi u Evropi umre, pa da mi shvatimo nešto. Nego vidimo koliko jedna pandemija u stvari može da ogoli ovaj sistem koji stvari stoji na hladan sistem. Na slabim nogama. I ovo što je Nikola rekao uopšte za globalnu ekonomiju, koliko se brzo taj sistem može raspasti i koliko brzo onaj vest koju si ti podelio kako Nemačka u stvari sad planira da nacionalizuje određena preduzeća, ovaj, da ne bi dozvolila da oni propadu. Ako to može da radi? Pa jedino država. Odnosno, ovaj, neće to neka druga država da radi za tebe. To može samo tvoja država da brine o svojim građanima i svojoj privredi. I ovaj, mislim da je to ključ vraćanje granica, vraćanje državljanstva i vraćanje nacije u opticaj. Tako je. I tu posebno to što si poentirao sa ekonomijom, pokazuje se zapravo da države sa suverenim ekonomijama, sa nacionalnim ekonomijama i te kako imaju šanse, imaju poluge moći koje im omogućavaju da se suočavaju sa izazovima sadašnjice. Znači, jako je bitno ovaj to razumeti. Dakle, to je ta vera u multinacionalni kapital koji je za trenutak zasenio granice, pokidao granice, ali što kaže i profesor Brdar kada smo ga svojevremeno intervjuisali, ovaj, kaže granice ne moraju da budu ucrtane na kartama, one ostaju u glavama ljudi. I to se sada manifestovalo upravo tako. Svi oni koji su pričali da su granice izbrisane, da kapital, da zarada, da ona spaja, da ona prožima sve segmente društva, da nije bitno ko si, odakle si, da nije važno ovaj, iz koje zemlje dolaziš, već šta imaš da prodaš, kakve su tvoje finansijske sposobnosti, tako je. Sad se upravo pokazuje sve suprotno. Da te multinacionalne kompanije itekako se zatvaraju svoje nacionalne granice i uvek kada je bila kriza, setimo se krize 2008. ove svetske ekonomske krize, uvek je država morala da finansira taj ovaj međunarodni kapital, odnosno te privatne kompanije. A s druge strane, uvek je država imala socijalne programe i poluge moći kojima je mogla da zaštiti sopstveno stanovništvo, i to uvek ostaje u posvesti. Eto, u trenucima krize gde se vraćaju, dakle, ovih 300.000 naših gastarbajtera i turista koji su bili sa strane, a koji se sad setili matične države, pa oni su mogli da kažu, e pa super, ovaj, gde je zarada, tu je domovina. Dakle, država je tamo gde je lepo, pa evo, ipak nije. Sa ovom... Zapad da nije baš toliko lepo, sad kad se pogleda, stvarno, mislim, slušali smo bajke o tim zapadnim zemljama da je to bogato, da je to prosperitetno. Kad pogledaš kako reaguje na te mere, specijalno tu ne vidiš, ovaj, ako bi napravio neku srazmjeru sa njihovim nekim ekonomskim bogatstvom i napredkom u odnosu na siromašnije države na Balkanu, oni ništa značajno nisu uradili u odnosu na, ne znam, neku Srbiju i Bosnu, na primjer, ta Italija, mislim. Kakve mere ona značajne preduzela u odnosu na Srbiju? Na, apsolutno. Ništa nije uradila, mislim, značajno. Ne može da stabilizuje virus, već koliko traje to kod njih. Sve gore i gore. Da, svakako. I ostale zemlje isto, i Nemačka, i Španija, mislim. Imaju zato snažnije da kažemo, po znacima navode, ekonomiju, ali šta su uradili, mislim. U istom su problemu. Da, pa... To sluša taj mit. Sad se postavlja pitanje, pričamo sve o suverenosti, na kraju sad veliki znak pitanja, koja je država uopšte u Evropi suverena? Da li uopšte tako postoji? Mm-hmm. Ja stvarno ne vidim, posle ovoga svega, možda Britanija koja... Evo imamo par nekih suverenih odluka. Nisam pomenuo da Rusiju, ne znam sa koliko ona, ali bi se ostalo...
Da, da, da. Imamo dva giganta ekonomska, onako suverena, koje možemo nazvati tako tim imenom. Znači Ameriku i Kinu, koji su prilike znaju ko su i šta su, i svi ostali mi neko deluju kao pajaci u odnosu na njih. Da, pa u svakom slučaju imamo države koje su ovaj, super države, jel, koje si nabrojao, Sjedinjene Američke Države, Kinu, imamo države koje su ograničenog suvereniteta, ali koje se trude da zadobiju što više sopstvenog suvereniteta, ovaj, ne izgube, dakle, sopstvenih ingerencija u nacionalnim granicama, i tu stvarno vidimo neke tendencije, ne znam, evo recimo susedna Mađarska se u migrantskoj krizi pokazali tekako država koja nema u toj meri, jel, kao ove super države, suverenost svakako, ali koja teži nekoj suverenosti i koja pametno igra kako bi uvećala svoju suverenost i svoj nacionalni interes, što je najvažnije. Dakle, sa druge strane, kažem, eto imamo primjer s Belorusijom koja je rekla nećemo da ulazim u tu situaciju, u tu igranku svetsku sa vama, imamo sopstvene mere. Čak Lukašenko nije zabranio te sportske događaje, pa jedino sad gde se igra fudbal u celoj Evropi je baš u Belorusiji, što je ovako jedna interesantna situacija. A s druge strane imamo, eto kažem, tu Veliku Britaniju koja se inače u istoriji uvek vodila tim nekim neoliberalnim konceptima, da je ekonomija na prvom mestu pa stanovništvo na drugom, pa su oni nešto sad zajedno sa Holandijom eksperimentišu da vide da koliko će ih košta ako zapravo puste da ta korona, da taj COVID-19 zahvati šire slove stanovništva, da li će tu da dođe do kolektivnog imuniteta, ne bi li se sa druge strane nanela velika šteta ekonomiji i tako. Tako da imamo te neke države koje na ovaj ili onaj način pogrešan ili manje pogrešan reaguju, ali ne reaguju uniformno, što znači da ne primaju baš direktna naređenja sa viših instanca. Znači pokazuju neke znake suvereniteta, neke znake različitosti, što je i normalno, jel? Nemoguće je da svi deluju uniformno, da se svi isto ponašaju, a da sa druge strane te države budu suverene. Dakle, to je onda malo čudno, ali eto kažem, ovo jeste vreme krize i vreme odluke. Dakle, ovo je neki trenutak koji pokazuje, koji razrešava određene situacije. I mislim da sad da dolazimo u situaciju gdje će mnoge zablude i mnogi idoli da padnu. Dakle, mnoge stvari će da se još dodatno ogole kako ovo bude trajalo. I sad sa jedne strane će naravno gubitak svih ovih iluzija da bude bolan, ali s druge strane će za nekog da bude oslobađajući. Evo tako. I kraj jednog ciklusa je ujedno i početak novog. Znači, imamo možda globalizam ode na neki orvelovski, jel, nivo, a s druge strane možda se upravo razbiju mnoge zablude koje imamo u savremenom svetu, pa se opet onako organski vrati taj neki narodni suverenitet. Dakle, tako da ova kriza može da nam mnogo toga pokaže, ako znamo da vidimo, a vidjet ćemo kakve će tendencije biti. Tu je sad mnogo pokazatelja, društvo je đavolski kompleksna stvar i može svašta da se dogodi u narednim danima, narednim nedeljima i mesecima, od, kažem, eto, globalne ekonomije do različitog delovanja država zbog epidemije i tako. Tako da ostaje nam da pratimo situaciju, ali već sada se vide neke određene tendencije koje valja, eto, pomenuti, koje smo, ja mislim, ovde u dobroj meri istakli. Sad, ako imate vi nešto da dodate, izvolite. Pa ne znam, ja bih obratio pažnju sad malo na ko profitira od ovih epidemija. Mm-hmm. Da malo da vidimo, pošto smo pričali ko gubi, šta se događa, šta je ogoljeno, šta se menja, da vidimo ko profitira, ne znam. Naprimjer, meni pada na pamet, kad sam malo razmišljao o tome kome ide u korist ovo, pošto je, kad pogledamo zadnjih 20 godina, koliko smo imali ovih lažnih epidemija, ali tako, imali smo ebolu, imali smo ptičji grip, svinjski grip, imali smo SARS, ne znam, više ne znam koliko, kravlje ludilo, tako, i ko je tu profitirao? Ja, po mom mišljenju, broj jedan su mediji.
mediji, farmaceutske kuće. Farmaceutske kuće, mediji, i dobro, ovi lanci, trgovinski lanci koji imaju tipa trenutni boom u zarazi, kada ljudi, ali mislim da su mediji broj jedan, prvenstveno, posebno sad u ovom dobu interneta, pa imamo one čuvene klik novine, odnosno da vate ljude da stalno klikće, što donosi određen profit, da se jednostavno sve posljedno na to. E sad, a šta leži u srži tog medija? Mislim da jeste, što smo pričali, strah i panika, odnosno strah. Strah da mediji jednostavno stvari se hrane tim globalnim upozorenjima, posebno ovim pandemijama, i da izvlače taj strah. A šta leži u osnovi tog straha? Mislim, jel mora nešto postoji što je realno, što tebe stalo navlači na istu priču, jer da ne postoji, ne bi mi tako lako padali na kravlja ludilo, na ptičji grip, na, ne znam, nija, na SARS i tako dalje, evo sad i na koronu, da ne postoji nešto što je realno u toj cijeloj priči. Da. A mislim da taj strah jeste u stvari ta čovekova, ajde, moderna čoveka, njegova ta strepnja od smrti. Jer modern čovek, ono što smo pričali pre, jednostavno čovek koji živi samo u sadašnjosti, njega ne interesuje prošlost ni budućnost, on živi u sadašnjosti i sam on ne može da pojmi pojam smrti. Njega za to neko je strano je. Za njega kao sam pojam smrti. Jednostavno mislim da da on živi taj moment da se stalno nada nečemu što nije pogled u budućnost, nego da će mu se nešto sad dogoditi, će mu promeniti taj njegov običan monotoni dosadni život. Da, to kao, da li će mi se dogoditi nešto baš danas, da li ću proživjeti bar taj jedan moment iz videospota, i onda kad dođe ta spoznaja da je smrt tu, postoji, da je nešto neminovno što će se dogoditi, da smrt nije samo mogućnost, da je ona neminovnost, čovjek ulazi u jednu veliku paniku. Tako je, i ne zna šta će, i onda u smislu vata ga taj strah, mediji sa tim strahom manipulišu odlično, i naravno na tom strahu se i rađaju industrije, farmaceutska industrija, pa možemo reći i ova trgovinska industrija na neki način, ona se, jer kada radi strah, radi i kreditna kartica, onako obsesivno, kompulsivno rade, troši se novac. Kupuju, da. Mislim da ta velika strepnja od smrti leži tu, i na neki način, baš sam obraćao, mislim, razmišljao sam o tome kako mediji prikazuju smrt. Ne samo mediji, kako mi uopšte, kako modern čovjek može da pojmi smrt. I mislim da postoje dva načina ovde zbog čega smo jednostavno zaboravili da mi smo ljudska bića, i kao sva bića u stvari da mi u isto umiremo. A to je prvo jedna ta banalizacija smrti. Pričali smo o brojkama, da je smrt prestaje da bude bilo šta osim brojke. Kada smo sad slušali u medijima, pa kad naglašavaju koliko je ljudi umrlo, koliko je ljudi zaraženo, pa onda nešto kaže u suštini koliko ljudi je ozdravilo, iako je 10 puta više ljudi je ozdravilo, to je nebitno, bitne su te brojke koje se stalno postiču. Mislim da se na taj način smrt banalizuje, se svede samo na statistiku, na najobičniju brojku, a s druge strane se dekonstruiše, ali ti kad slušaš, uvek je neko umro od greške, ne postoji više ta prirodna smrt, nego, ne znam, umro je od neke bolesti, umro je zato što je nešto uradio, znači neko je negde pogrešio, pa izašao iz tog manevra mogućnosti, smrti kao mogućnosti, onda je ona za njega postala izvesnost. A u stvari, čovek je samo umro, što je jedan prirodan proces. Tako da mislim da je tu ono što individu ovu modernu, koja zna samo za nadu i sreću, da se nada nečemu i da juri za tom trenutnom srećom, koja je i zaboravila da postoji smrt, da se sa njom manipuliši. Zato stalno idemo u taj krug straha, medija, i mislim, isto sam razmišljao, baš sam nešto i čitao od Zygmunta Baumana, ono fluidno društvo, fluidni strahovi, fluidna ljubav, da je virus savršeno fluidno oružje za ovo fluidno društvo. Jer ako imamo fluidno društvo, ne znam, da imamo fluidne poslove koji su privremeno povremeni, manje više svi mi i naši poznanici radimo te privremeno povremene poslove, od danas do sutra, ne znam šta će biti sledeće, čak ono što vidimo, veze, ljudske veze, ljubavne veze su krhke, lako se raskidaju, lako se ulazi u nove, pa se opet raskida.
I onda je virus tu savršen za to, jer virus je isto fluidan, nevidljiv, neodređen, neopipljiv, postoji tu, samo ga ne vidiš i predstavlja neki konstantni strah. Jer ti ako, na primjer, imaš katastrofu tipa meteor će udariti u zemlju, dolazi smak sveta, tebi je potreban konkretan datum. Sad ne može svaki dan da udara, mislim nešto, ljudi će to brzo provaliti, ne može svaki dan da bude neka katastrofa. Ili, na primjer, ovo globalno zagrevanje, opet to je preširok pojam, pogodan pojam za političku manipulaciju, ali preširok za ovu vrstu pandemije. A virus je savršeno sinhronizovan sa fluidnim društvom, jer on je isto fluidan i ti možeš s njim konstantno da manipulišeš. I mislim da se savršeno poklopio virus i naše društvo. I da neko, da, vanredno stanje, fluidno društvo i fluidni virus. I da je to nekako savršen spoj ove modernosti. Da, dobro. Moram ću pohvalim za ovo, baš si dobro poentirao. Ovo mi je čak i najdrža priča za ovih sat vremena koliko traje emisija. Baš si neke stvari vrlo interesantne i originalno istakao. Ta priča o modernom čovjeku koji je zapravo jedno malo sebično, egoistično govance i onako prilično interesantna i kad pogledaš njegov odnos prema životu i prema smrti i ova korona je to se pokazala šta taj mali običan čovječuljak u svom beznačajnom životiću bez smisla radi u trenutku straha i opasnosti kakva je ova. Možete samo da ga uporedite sa nekim čovjekom u srednjem veku koji je potpuno drugačiju sliku sveta, imao i poimanja smrti i kako se odnosio prema kugi koja je tada harala, da je imao vjerovatno neku veću duhovnu instancu u svom životu, kako je prirodno ta smrt delovala u njegovom životu, u njegovom življenju. Znači, ceo to poimanje sveta koji si ti istakao u ovom trenutku emisije je baš interesantan u odnosu na novi virus. Tako da je ta baš tema, volio bi da o njoj prodiskutujemo, tema običnog modernog čovjeka i ove korone. Dakle, šta je taj čovjek u ovom trenutku, kako on posmatra svet i sve ostalo i koliko se menja njegov smisl života i postojanja i same smrti u ovom trenutku. Baš si me asocirao, pročitao sam baš pre neki dan roman Albera Camusa koji se zove Kuga, koji je slabiji po kvalitetu u odnosu na Stranca, njegov čuveni roman koji svakako zasenjuje sve što je Camus ikada napisao i koji je, kao što rekao, ne toliko dobar, ali je interesantan baš zbog ove situacije u kojoj smo danas, jer on, dok sam čitao te stranice, naprosto proročki oslikava ono što se danas dešava. A napisan je negde 47. i znači to je neki 70 godina, skoro i više, današnjih događaja, a bukvalno je sve preslikano na trim stranicama. Dakle, imamo i jedan mali gradić u Alžiru koji biva pogođen misterioznom bolešću, gledamo kako građani reaguju, imamo jedno vanredno stanje u gradu, grad je zatvoren, patroli izlaze na ulice, niko ne smije da izađe i tu taj mali modern čovjek o kojem Camus govori kroz cijelo svoje literalno stvaralaštvo postaje jedna izgubljena individua bez ikakvog smisla. Gde na kraju tom zabarikadiranom gradu u kojem vlada ta famozna kuga o kojoj niko ništa ne zna, čovjek postaje izdanik. Postaje usamljen, pokušava da beži iz tog grada i imamo scene u kojima patrole ubijaju ljude koji pokušavaju da napuste grad pod barikadama. Imamo sahrane koje se sprovode bukvalno fabrički, bez vremena, bez procedure, samo kao na traci. Tako da taj roman je baš onako pogodio samu srž, bukvalno kad pogledam sve što je napisano, podsjećeno na stanju u Srbiji od tog policijskog časa famoznog do samog odnosa i panike i straha. Tako da to baš pitanje smisla života i smrti koje se menja zbog jednog banalnog virusa na kraju krajeva. I svako nije banalno, svaki virus je opasan na svoj način, ali u ovim razmjerama kad pogledate kako taj mali modern čovjek reaguje, vide se mnoge instance problema. I baš sam razmišljao o tome, možemo da porazgovaramo da li će taj moderni čovječuljak u svom paničnom strahu dok za vreme policijskog časa sedi u strahu kod kuće i drhti gleda konferenciju za štampu, da li će u njemu kliknuti nešto, da li će se dozvati u bilo kom smislu da, ne znam, možda promijeni neki svoj odnos prema životu i prirodi ovog sveta. Naravno, to se za masu većem smislu neće dogovoriti, ali verujem da možda ova situacija virusa može da donese neki oporavak u društvenom smislu stvari. Dakle, ako nas ova panična situacija i vanredna situacija policijskih pritisaka i svega ostalog propagandnih uvede da se zbijemo u naše kućice, možda se među nekim bar porodicama desi neka društvena iskra gde će se čovjek malo i probuditi
gde će možda pritisnuti crveno dugme na svom daljinskom upravljaču i umjesto u ekran da će pogledati u drugog čoveka, člana svoje porodice. Da će porazgovarati sa bližnjim ljudima, da će se zbližiti u ovom trenutku opsede, po znacima navoda. Dakle, može taj vanredni status svoje bolesti može proizvesti neki bumerang na ovu Orvelovsku priču koja polako dolazi, pritisak. Da, svoj. Možda neko sad bi razmisli o sebi, bar neki. Ne, naravno, ne cela masa će biti masa, ali verujem da će možda ovo stanje virusa, bolesti, ono, se prožimajući smrti, može delovati lekovito u nekom višem smislu. Ne znam. Da, interesantna je ova kompletna priča i mislim da s ovim na kraju poentiramo zapravo i ovo što si rekao o reakciji savremenog čoveka na smrt i čoveka iz, recimo, eto, srednjeg veka koje si pomenuo na smrt. Kako se ta percepcija smrti drugačije vidi iz savremenog sveta, iz srednjovekovnog sveta, odnosno iz perspektive srednjovekovnog čoveka i savremenog čoveka. Šta je srednjovekovni čovek u tom svom životu imao, je li tako? Ostajanje na zemlji mu je bila uglavnom rizik i jednim delom patnja i borba za golu egzistenciju svakog dana, a opet ta vera u spasitelja, u tvorca, mu je davala neku nadu i neko olakšanje, pa samim tim i ta smrt se nije shvatala u smislu... Potpuno drugačija percepcija. Potpuno, da. On je materijalno živeo, vjerovatno mnogo skromnije od modernog, savremenog čovjeka, ali u duhovnom nekom smislu bio mnogo ispunjeniji. Ta smrt je bila prirodna, prirodno se odnosio prema smrti, prema opasnosti, prema pogibi, bilo koga. Znači... On je živeo prirodno u mnogim segmentima svog života, pa samim tim i njegov odnos prema smrti kao prema nečemu... kao prema nečemu prirodnom i prema nečemu što je normalno, što dolazi, da on nije shvatao kao nešto vanredno. Njegovo postojanje se i nastavljalo posle toga, to je bila njegova vera. Postojanje podanog čoveka se završava sada ovog trenutka kad ga pogodi bolest, on umire u svom toplom krevetu usrednih pelena i to je kraj tragedije njegovog životića. Ali baš zato što je jedino u savremenom svetu kod mnogih jedina veza sa samim sobom, odnosno sa nečim što zaista jeste, jeste taj odnos sa smrti. Znači, nešto na što čovek ne može da utiče, nešto što ne može da oboji, nešto što ne može da prevari. Znači, on može od estetske medicine, odnosno hirurgije, može sebi da produži život, može da izmeni svoju fizionomiju, može da izmeni svoj identitet, može da izmeni svoj rod, pol, može da izmeni mesto stanovanja, može da izmeni svoj status, svoju religiju, može da izmeni sve živo, pa na kraju imamo i slučajeve gde ljudi, jel, na morbidnim oglasima prodaju svoj dosadašnji život nekom drugom i tako, počinju, jel, od nule, što bi se rekao. Dakle, sve može da promeni, sve, baš upravo kao što je Nemanja rekao, fluidno. Ali, baš taj odnos prema smrti, on stoji. I smrt čeka na kraju i na nju ne može da utiče, nju ne može da umilostivi, nju ne može da prevari, nju ne može da oboji. Ali zašto se on baš plaši toliko smrti? S jedne strane smo odgovorili na to pitanje, a to jeste zato što nema više vere, nema duhovnosti, jer živimo u vremenu kad je Bog mrtav i kad je sve dozvoljeno. Samim tim smrt postaje stvarna, permanentna i konačna. Ali s druge strane, savremeni čovek je upravo ono u šta je verovao, eto sad koga smo se dotakli, srednjovekovni čovek, savremeni čovek je ono, taj raj u koji je verovao srednjovekovni čovek napravio na zemlji. Znači, on je danas u 21. veku sebi napravio taj raj na zemlji. I šta sad, smrt mu ne dolazi kao izbavljenje i susret sa Bogom, nego dolazi kao nešto što će da mu oduzme sve to što je on napravio sebi, je li tako? Znači, dolazi kao neka kazna, kao nešto što ga... Gubitak, je li tako? I onda... Zato je smrt sramota u gradu, pošto smo i po većinski gradsko stanovništvo, na neki način ti kad pogledaš, smrt je sramota. Neko krije se, prebacuje se groblja što dalje od grada, znaš, obično su groblja na nekoj periferiji u gradovima, nekako da čovjek to ne vidi, da mu se skloni sa očiju da smrt
dolazi. To zapostavljanje pogrebnih obreda, da se sve svodi na to, dobiješ ono, svi dobite isti spomenik, bacim te u zemlji i zaboravljam si. Neko, pošto jel, ova industrijska, tehnološko-industrijska civilizacija, tako se i odnosiš prema čoveku, u smislu ti si samo postao neki pokvareni aparat koji više ne služi ničemu, vreme da te odstranimo, ideš na otpad i to je to, dolazi sledeći. Da, i tu baš poentira ova industrija večite lepote. Znači ona dolazi, ona tu se ubacuje i popunjava taj prostor, gde se kaže, ma ne, ti si samo sad živiš u najboljim 30-im, najbolje su 40-te, najbolje su 50-te, nova mladost 60-te, još nisi za bacanje 70-te i tako, i stalno tu dolaze neke, kako se zove, tu su stalno neki organizovani događaji, prodaja nekih preparata, hirurgija radi punom parom i tako da na kraju, na kraju imamo da čovek potpuno upadne u tu laž. Znači on misli da zaista večno živi i da je da svako doba čovekovog ne zahteva ništa od njega. A kao što znamo da svako doba imamo doba mladosti, pa doba zrelosti i doba starosti i svako od tih doba nosi nešto što je dobro i nešto što je loše, ali u skladu sa prirodnom datošću čoveka. A sa druge strane mi imamo tu farmaceutsku industriju, tu marketinšku kampanju večite mladosti i tu beskrajnu veru u nauku koja gleda da na svaki način nadomesti i prevari taj osjećaj, taj strah od smrti. Dakle. Ali na kraju se čovjek suočava sa onim što i jeste, jel? Jedino ono što ne može da prevari što dolazi po njega. Tako da, da, i to je dodatno ovakve situacije kao što je ova sa koronom i raznim drugim kataklizmičnim događajima, od poplava, zemljotresa i tako, uvećavaju ovu pandemiju straha. I zapravo pandemija straha je najviše ono što ponižava čoveka kao ljudsko biće, što pravi od njega malog miša. Da vas pitam, šta misli, da li će ta pandemija u jednom trenutku, pošto ovo verovatno potrajati ko znam koliko meseci, na kraju prerasti u dosadu? Vrlo moguće. Sa nemenjenom umorom. Vrlo moguće. Taj strah, on ne može da traje mnogo. Koliko god vi u njega upumpavate i medijski, i fizički, i pritiscima i svima ostalim, na kraju ćete imati mesece i mesece protoka vremena gde će ljudi manje više provoditi svoje vreme u kućama besposleni i gde će verovatno početi se dosađati u jednom trenutku. Pa tako je, to je bilo. Veliki broj na kraju doći do nekih pomisli u svojoj glavi da hej, pa možda on je toliko strašno, smorila me više ova medijska pompa, ajde radi nešto drugo. Šta će ljudi početi raditi od dosta? Neko je dosada krajnji produkt svakog modernog čovjeka. Koliko god i taj strah se na kraju iscrpi. Jer je on prosto da, fizički, nije toliko ni duhovni koliko je prosto strah guzice, što bi se reklo na kolokvijom. I kraj dolazi do dosade. Taj strah će raditi do dosadu i da li vidite takvu neku mogućnost kraja svega ovoga? Ne znam, moje mišljenje je da ovo neće dugo trajati, da ovo mislim da ćemo već u aprilu vidjeti kraj, to u ranom aprilu, tako, ali da, mislim da si na dobrom tragu, ako bi se nastavilo, sigurno bi došlo do zasićenja televizijom, materijalnom, lažnim vestima, ali ne u ovom smislu fake news, nego lažnim vestima u smislu da ti prestaju daju ti kugu, a ti ne vidiš ništa. On ti govori o kugi, a ti pogledaš kroz prozor, ne vidiš ništa. Vidiš prazne ulice i sve vas koji sedite na društvenim mrežama i nešto čekate da vas dogodi i onda već počnete da se nešto dogodi i već počnete onda da se preispitujete. E zato mislim da ni ne može ovo toliko dugo da traje, a mislim da si upravo ok, unutar porodice mislim da mogu da ljudi možda malo obnove kontakte i tako dalje. Ali kad prođe ovo, realno, svi opet napuštamo Orvela i ulazimo u Huxleyev svet, koji, kao što znaš, je ovaj moderni svet baš je prilagođen da te opčini i da ti uzme, razumeš, da ti u stvari uzme realan pogled na svet. I mislim da ono što zaista može da promeni, ako već pričamo o nekim korenitim promenama ovog društva, jeste ako se stvarno budućnosti pojavi neki virus poput, sad već citiram Pekića i Besnilo, poput njegovog, odnosno virusa u njegovoj knjizi koji je stvarno smrtonosan, čija je smrtonosnost 90%,
E, onda i kad vidiš kako se ruši civilizacija, kako ljudi jednostavno ulaze u stvarnu apokalipsu, e, mislim da samo iz tako nečega zaista možemo dobiti ovaj promenu kako zamišljamo o tom rušenju modernog sveta onakav kakav jeste, na, ali baš totalnom rušenju, a ne onim... Fizičkom, da. Da, zato što realno ove promene nisu velike. Ok, strpali su nas sad imamo u kući sledećih još možda 10 dana, 15, ne znam nija, i ono će značiti veliku pobedu, mi ćemo izaći, svi će izaći i posle 4-5 dana i zaboravit ćemo da smo uopšte i bili ovaj, da, u ovom stanju, da zapravić na stvar, da. I zaboravit ćeš, jedan ćeš zaboravit, ulaziš u Huxley svet, ulaziš u svet opet nekog dešavanja, kafića, izlazaka, drugih ljudi, standardnih priča, opet, nevjerojatno će sad neka nova pandemija pojaviti u nekoj skorijoj budućnosti, naravno bit će ih, savršeno su sredstvo za ovaj, i manipulaciju ljudima i za neke promene u društvu, kako, odnosno ako neko hoće da ih sprovede, pa nas zatvori sve u kuću, pa nešto odradi, pa nas onda opet pusti. Ali mislim da realno nekog promjena modernog sveta ovako kakav jeste, ne može biti osim nekim totalnom apokalipsom, odnosno nekom velikom promjenom. Ono. Jesu, to je moje neko mišljenje. Da, u svakom slučaju, na kraju krajeva, i eto da polako završavamo sa ovim, i Rim nisu uništile pandemije koje su harale u vreme starog Rima i koje su odnosile ogroman broj života, nego ga je uništilo nešto drugo. Tako da, tako da u tom smislu stojim na stanovištu koje je Nemanja izneo. I, da, ja se slažem potpuno, ne da što tvorati baš je smislu. Tako da, eto, u tom stanju možemo, u tom duhu da kažem, možemo i da zaključimo emisiju, da kažemo jel, slušalcima da ne moraju da brinu da će živeti, ali ne znamo još koliko, jel, kao društvo i kao civilizacija, ali da ćemo sigurno preživeti ovaj strašni, pod duplim navodnicima, koronavirus, i da ćemo... upravo po završenju ovog Orvelovskog karantina uplivati onako bezbrižno u Huxleyev novi svet. Tako da, eto, sad bi se zahvalio slušalcima na pažnji, pozvao ih da zaprate naš kanal, podele emisiju ako smatraju da će to biti nekom korisno, i da se čujemo i vidimo možda, zavisi od formata, u nekoj od narednih emisija. Hvala još jednom i prijatno.